Zainteresovani ste da kupite Volkswagen Passata B8 2017. godište. Hajde da vidimo, kilometraža, potrebna je pažnja, legalni status, to je znači da nije kraden, a što se tiče štete, potrebna je pažnja takođe, tako da odmah vidimo da se neki incident dogodio. Sada je ovo uslikano, imamo neke manje ogrebotine i verovatno bile su neke makazice. Tako da sve u svemu izgleda lepo, unutra i solidno, ali kažem da vidimo gde se nalazi kilometraža. Evo je, porasla je na 286.000, a onda je pala na 209.646 km, što znači šta? Da je kilometraža dirana i da ovo nije dobar auto za kupovinu. Tako da uz Car Vertical aplikaciju i kod Hot Heels imate 30% popusta, instalirajte već danas i uživajte u ovim pogodnostima, naravno pri kupovini polovnjaka.